Poštovani gledaoci, možda ste i prepoznali ulicu kojom sam došao, upravo nalazim se u trećem becirku, Alfred Dallinga plac. Priča kreće odavde. Ja sam završio za Mašin Bravara. Da li sam napravio maturu ili nisam, ne znam, ni sam diplomu sam dobio. Međutim, ne bavim se uopšte poslom koji sam završio. Na svu sreću došli smo do televizije. Možda i nema svako tu sreću, ali pronašli smo jednu instituciju u kojoj započeto obrazovanje u Srbiji možete dovršiti ovde. Da vam ja ne pričam puno, nalazim se u Bifiju i moja današnja sagovornica je Barka Emini, jel tako? Barka, drago nam je da se nas pozvala u goste. Reci nam par reči o sebi i reci nam nešto o projektu koje nudimo našim sugrađanima ovde. Kao prvo, dobrodošli i također vašim gledateljima jednu srdečnu dobrodošlicu. Ovde smo, kao što ste rekli, u BFI. Ja se zovem Barka Emini i radim u ovoj instituciji kao savjetnica za vanredno obrazovanje. Rodom sam Romkinja iz Makedonije, ali već dugo živim u Beču. Da, ono, doselili smo se 90-ih godina, početkom 90-ih ovde. BFI je možda poznat gledateljima, možda i nije, ali pošto imamo jedan novi projekat koji je počeo ove godine, želili smo obavestiti naše sugrađane šta nudimo. Hoćeš nam razjasniti šta je to BFI? To je nešto slično WAF-u ili AMS-u ili tako nešto, ili? BFI je institut za dalje obrazovanje. Nudimo puno kurseva za stecanje formalnih i neformalnih kvalifikacija i stecanje diploma, kao što su stecanje diplome za zanat ili Lehrberuf. Sve to na vanrednom putu. Znači, za sve one koji su iz bilo kakvih razloga prestali ili prekinuli sa obrazovanjem, mogu da ga dovršiti ovde kod nas. Šta to u stvari znači? Možemo napraviti maturu ovde, ali ako nismo spremni za maturu, mi se možemo kod vas i doškolovavati. Hoćeš nam nešto o tome ispričati? Da. U BFI-u je taj novi projekat Berufsreife 2020. Znači, u slučaju da imate sve preduvete za vanrednu maturu, nudimo tečaje koje vas pripremaju za ispite vanredne mature. I onda možete dobiti tako vanrednu maturu koja je ravnopravna sa normalnom, sa rednom maturom. Znači, imate neograničen pristup ka univerzitetima, možete dalje studirati bez ograničenja na jedan predmet, kao što je to primjer Studienberechtigungsprüfung. Recite nam, koji se predmeti priznaju, šta su preduveti, koji se ne priznaju predmeti? Pa ovako, vanredna matura se sastoji od 4 obaveznih predmeta. To su nemački, matematika, onda jedan strani jezik po odabiru, može engleski, francuski ili slično, i onda jedan stručni predmet koji je ovisan o tome što ste pre završili, da li ste radili u birovu ili ste na tehničkom području stekli zanat. I onda projekat Berufsreife 2020 nudi od septembra ove godine i maturski predmet BKS i turski. Znači, možete ili umjesto engleskog ili paralelno, na primjer, paralelno za engleski jezik, možete pohađati i BKS i tako steći maturu na stranom jeziku BKS. Super. Reci nam, da li to košta nešto ili ste vi ustanova koja besplatno pomaže naše
gledaoce? Pa ovako, matura je, kursevi za pripremanje na ispite su obično koštaju, ali taj jedan maturski predmet, znači Lebende-Fremdsprache BKS ili Lebende-Fremdsprache Türkisch, nudimo besplatno. Pošto znamo da puno migranata ili doseljenika u Beču pogotovo trebaju i dodatnu potporu što se učenja tiče, u toku ovog projekta nudimo i radionicu za učenje gdje mogu studenti ili učenici besplatno doći u toj radionici i možda pitati učitelja, znate, danas smo radili nešto na kursu, ja to nisam shvatio, da li možete da mi date dodatne vežbe ili da mi obrazložite tu temu. Znači, to je način kako projekat Berufsreife 2020 bi trebalo da funkcioniše. Ali pošto znamo da da puno našim ljudima fale uopšte preduvete za maturu, radimo i na tome da ih pripremimo da bi ispunili preduvete za maturu, to jest steći Lehrabschlussprüfung, to je diploma o zanatu. Ako sam ja bio spreman za takav ispit, znači ja se osjećam spremnim i potreban mi je samo ispit, mogu isto da dođem kod vas da se prijavim bez nekog doškolovavanja i samo izađem na ispit besplatno, ali može i to? Ispite se polagaju u privrednoj komori, normalno za Lehrabschluss u privrednoj komori, a pošto je matura externisten prüfung, to znači ispit za eksterniste, trebali bi da se prijavite u jednoj školi, u jednoj višoj školi po vašem odabiru i onda dobit ćete pravovremeno termine za ispit iz Wirtschaftskammer Österreich. Emini, ti si nama sad toliko puno toga ispričala, hvala ti na svim ovim informacijama, ali ja mislim da je najbolje da se naši gledaoci obrate tebi od septembra ovde, jel tako? Se možemo i pre septembra prijaviti? Možete naravno i pre septembra da se javite, da se obratite meni. Ja sam obično dostupna od 10 do 3 i mogu vam pomoći ili možemo dogovoriti zajedno jedan termin za savjetovanje pa da vidimo koji su preduvjeti kod vas ili kod gledatelja i šta bi bilo najpametnije da se uradi i kako bi se moglo uopšte dostići to formalno obrazovanje koje je jako bitno u Austriji. Poštovani gledalci, bila je ovo je jedna od reportaža iz Bifija. Nadam se da ste shvatili o čemu se radi. Sve ostale informacije dobit ćete na našoj lajsnici i ako želite da se školujete dalje, slobodno nam se obratite. Jedan veliki pozdrav od Barke Emini i vašeg Pište, ovoga puta iz Bifija.